Začinaju Справи по-словенски на програме Радио Телевизии Стара Пазова. Прислушници Министерства внутра в Старе Пазове подају трестне ознамење патричне прокуратуре прочи 36-рочнему мужови из Новего Саду с подозрење же спахал трестни исчилен несполномоцнена вироба, а обрат опојних дрог. Почас прегледки таксијка, кој им ријадил подозриви, полиција нашла, а одњала около 99 грамов марихуани. Ако се радио телевизија не урадње дозведа, тото није је по први крат, же тенто муж в таксијку предава опојне дроги. За таки и то чин подле трестнего законника грози му везење од 3 до 12 роков. Министер здравоцництва Златибор Лончар вигласил, же са в Србску в тејто хвили не треба обавати за зјаву новего коронавирусу, кој се зјавил в Чине. Министерство подника всички опатренија, аби заставило зјавење тохто вирусу в нашей краине, а же са ситуација следује каждодење. Министерка ставебництва, доправи и инфраструктури Зорана Михајловичова с рјадићелом чинске сполошности China Shandong International подписала меморандум о похопењи, а випрацовањи документације на виставу дјалњице Белеград Зрењанин Нови Сад. С министерства днес ознамили же документација потребна на зачеток виставби 113 км дјалњице буде випрацована до конца рока. Први усек дјалњице од Белеграду по Зрењанин буде длхи 53 км, покијали друга част од Зрењанина по Нови Сад буде мать по уполному укончењи 37 км. Годнота прац на обох усекох се одгадује на 600 милионов евр. Министер бањицтва и енергетики Александар Антић, ако поведал, зотповедње тврди, же к последнему нарасту снечешћења овзушја не приспели тепелне електрарње, претоже, подле јего слов, тије мају наинсталоване електрофилтре, которе знеможњују емисију праху. Антић пре телевизију прва припоменул, же на опатренија на знижење снечешћења овзушја в тепелних електрарњах штат вичљењи 475 милионов евр. Резорцни министер додал, же пребјегају праце на инсталација и зарядјењи на знижење емисији иних шкодливих латок в годноће 500 милионов евр. Подле јего назору, највећим знечешћувачилом је индивидуалне викуровање битових домов. Прето штат уроби вшетко прето, аби са домацности чим љахшије припајали к плинове сјећићо в конечном двоследку знижи знечешћење овзушја в зимном období, узаврел Антић. Праве си припоминаме Европски тиждень превенције раковини крчка матерници. Јего замером је упозорнић на визнам правиделних гинекологицких вишетрењи, при кторих сам можу захићић припадне премалигне змени, а целком ај билјечић. Српско је на пјетом мјесте в Европе подле почту охорењи, а умрћија на раковину крчка матерници. Дом здравја Нови Сад је лидром скринингу раковини тохто охорења. До рока са ту уроби аж 1/3 всетких папа Николау тестов в Српску. В лањи мали 25.900 вишетрењи, из тоа 5% подозривих налезов. Ознамење с електродистрибуције, зајтра гволи електромонтажним працам в часе од 9 до 11 години без електрицке енергије зостану у наследовне улице в Старе Пазове, а то страна с парними числами улице Цирила А Метода од Његошовеј улице по улицу Данила Киша. Потом од 11.30 до 13.30 буде без електрини непарна страна од улице Његошовеј по улицу Данила Киша. Од пол друге до пол треће се випоји Његошова улица, а то од Јанка Чмелика по Цирила А Метода. В припаде злего почесија тијето праце пресуну на ини термин. Наследују шпортове справи. Светова тенисова двојка Новак Ђоковић на Australian Open в Мелбурн је полјахки здолал Јапонца Такома и Цухо, вислитком 6-1, 6-4, 6-2. В трећем коле се стретње с дјалшим представићелјом краини вихадзеју цего слнка Јоширом Нишиком, кој в трох сетох премогол брита Данијела Еванса. А волейбалистки једноти буду граћи зајтра на домаце и пође запас 15. кола Банка Поштова Спорићелња Суперлиги Српска проћи тиму Визур из Белеграду. Оба тими преграли в предошлих колах. Једнота в Зрењанине, а Визура дома од тиму Уба.
Vo Vojvodine zajtra bude polooblačno, fúkať bude slabý severozápadný vietor. Najnižšia teplota minus 3 až minus 1, najvyššia denná 4 až 6 stupňov Celzia. Vy ste sledovali správy a my vám želáme pekný zvyšok tohto dňa.